Evo nama Dragana Savića, kakvi su volanci, brate? Pa, novi styling. Novi styling, znači vezan si. Ko te vezao? Pa, neka cura. Aha, lepo, plava ili crna? Pa, može jedna i druga. Aha, dobro, znači otvoren si, ne, zatvoren si, sad si vezan i nema kud. Pa, još malo, pa, ako Bog da, još malo ženitba i onda lanac. Gotovo, znači, dobro, promovišeš neke nove pesme? Dve nove pesme, da, u pitanju je Grand Studio, muzika Studio D, Davor Čalić, Muška kurva i Kralj u krevetu. Čekaj, Kralj u krevetu, ok, razumijem, a šta je Muška kurva? Pa, da se nadovežem, vreme je došlo da muškarci više zavise od žene, jer je tako novo vreme. Vidimo ovako po klubovima da pa češće devojke plaćaju nego muškarci. Rekao, ajde tu temu da uzmemo i da uradimo mušku kurvu. Znači, to je muška, da, kurva, znači, žene mu plaćaju. Pa. To je neka vrsta žigola ako je sa starijom ženom, ako je sa klinkama, šta onda? Pa. Kurva je kurva. A evo, o tome nećemo baš u detalju, neka bude to... U pesmi ćemo čuti. U pesmi ćemo čuti, naravno, ali svakako ima nas raznih muškaraca i tako da... Da. Neki su kraljevi, neki su kurve i tako da. Pazi, ovo produkcija Kruna, pa ovo Kralj u krevetu mi se sviđa, sad ne znam o čemu se tu radi. Pa, Kralj u krevetu, kao što naziv već kaže, da je, barem po meni, da sam Kralj u krevetu. Znači, svaki muškarac bi poželao da bude Kralj u krevetu. Pa trebalo bi. Da, da. E da, što se tiče tvoje još karijere, tvog nekog pojavljivanja, znam da si bio na Pinku kod Amidžića, tako beš? Da. I koliko ti je to pomoglo u karijeri? E, pa dosta mi je pomoglo, idem već je krenulo baš pogotovo po Beogradu. Švajcarska je bila, već Nemačka. Naravno, bez moje prve pesme koju sam izbacio, Ti si meni samo seks, koja stvarno uradila veliki bum, koja se snima u remiksu, u arapskom remiksu, odazvala veliki bum. Da, znači, posle Ti si meni samog seks, on je došao do Kralja u krevetu, pa onda do Muške kurve, pa ti samo seksualne pesme pevaš? Ne, baš već... Većino. Ali, ajde, već, vreme je tako, mnogo erotike, mnogo ljubavi, ajde, ljubavi manje više se tu vrti oko kreveta, šta se sve dešava, ali evo, obećavam da sledeća pesma bude normalnija. Ajde, vidjet ćemo. Znači, posle seksa, kurve i kraljeva u krevetu, stiže nam Dragan Savić s lancima. Izvolite. Hvala.